Zdravo od Aleksandra, dobrodošli mi nazad u moj novi video. Danas za vas imam prolećni haul. U današnjem haulu ima dosta prolećnog dekora, stvari za kuhinju, dosta garderobe kako za nas tako i za Emily. Tako da ja sam već pripremila kaficu u ovoj prolećnoj šoljici, tako da to preporučujem i vama. Pošto ima dosta stvari, možda ćete dobiti neku inspiraciju za prolećni dekor ili neku drugu inspiraciju zašto da ne zakupiti. Stvari su zaista preslatke. Nije ovo sakupljeno u jednom danu, već sam tako sakupljala ovdje u ovim kesama, pa sam željela da ovaj prvi prolećni video bude upravo prolećni haul. Ništa, da ne dužim dalje, krećemo odmah u video. Ovdje je prva kesa, nadam se da neće šuškati, no ništa ne garantujem. Prva stvar koju imamo u ovoj kesi jesu ofingeri. Ovo su ofingeri iz Pepka, ovo su drveni i najbolji su. Crne koje smo uzeli u Pepku su jako nekvalitetni, odmah su se savili bez obzira koja je težina garderoba. Ovi su drveni i ovo je pakovanje od 7 i mislim da će biti zaista otporniji nego oni plastični i cena je bila 7 za 550 dinara, što je zaista super cena. Zatim ovdje imam još nešto iz Pepka, dakle home dekor, stvari za kuću i ova prva kesa, mada ovdje ima i nešto iz dana. Uzela sam dvije ove veštačke hortenzije, jako realno izgledaju. Jedna je u ovoj plavoj boji, znate da imam ispred kuće ovu boju i ovako ovu roze. Ali eto, činilo mi se da će biti lepo za neki dekor sada za proleće i cena za jednu je bila 350 dinara, tako da, eto. Zatim još jedna veštačka biljka, ovo je đutrevak, isto je iz Pepka, da sam ja ovo malo čačkala pa se deformisala, ali jako realno izgledaju. Evo vidite, možda da približim. Mislim da imate i dalje, mislim da je bilo oko 350, evo kažem vam, ja malo sam čačkala, možda i ovako posebno stavim, pošto mi se nešto samo ovo postolje i ne dopada, no vidjet ćemo dalje. Sljedeća stvar je Sincel, ovo je onaj jastuk za putovanja, 600 dinara, jako zanimljivo punjenje ima, ne znam šta je zapravo unutra. Sljedeća stvar je iz Sincel, ovo je set za salatu, drveno i kao same ove drške su kao zečije uši. Preslatko je, drvo je prelepo, tako da jedva čekam da koristim ovaj set. Ovo sam dosta stvari online naručeno, tako da mnoge stvari nećete naći ovako fizički u radnji, već pogledajte online. Ja ću se potruditi da vam sve ostavim linkove, ako uopšte postoje. Pošto se brzo svašta rasproda. Ovo su podmetači. Sada ću otvoriti, imamo oko ove dvije okrugle verzije. Ovo je Sincel također online. U samom pakovanju dobijate dva ova podmetača, mada ja sam uzela dva da imam 4. Evo ovako izgledaju, prelepi su. U pitanju je vez, ja sad ne znam koliko može kamera preneti ovu lepotu. Prelepi su, ima ovakove detalje, boje su prelepe i to su ti okrugli, dakle dva opakovanja, ukupno 4. I uzela sam slične iz iste kolekcije, samo ovako u pravobolnom obliku, ali malo su drugačiji, nije potpuni vez. Evo vidite ovako. I ovdje možete vidjeti isti vez. Prelepo izgleda i uzela sam tako dva, isto dobijete dva u pakovanju, znači ukupno 4. Cena je bila, mislim, oko 360 dinara za dva. Tako da to je to. Još malo stvari iz Sincela. Uglavnom Sincel i Pepko, Ikea, Lidl. Da. Ovo je sušilica za veš. Neke stvari nisam ni otvarala, ovo je isto online Sincel. Cijena ovoga je bila 350 dinara. Eto.
Mislim da ima i u sivoj boji, no ne znam, vidjet ćemo. Ostavit ću vam link za čarape ili za veš ili za Emilin sitniju garderobu. Ovdje imate štipaljkice, praktično i korisno zaista. Zatim sam uzela ovu jednu četku koja je bila 300 dinara, ima drvenu ovu držku i sva je od silikona, vidjet ću možda za nas, a možda i za Emily, za same njene posude. Zatim još nekoliko stvari za kuhinju. Ovo je kuhinjski onaj alat za kuvani krompir, da, kada se pravi pire. Ovo nisam imala, uzela sam to u Pepku, cijena je bila 200 dinara. Kod nas je već sezona bašte i baštanskih radova u toku. Sa tim u vezi uzeli smo ovu bocu za prihranu ili za zaštitu cvijeća u Lidlu. Ovako izgleda. Ja mislim da može stati 2 litre. Jeste. I koštala je 500 dinara, mislim da još uvijek možete naći. Zatim ovdje imam nekoliko opakovanja ovih semenskih, to jest kesica semenke cvijeća, zevalica, cinija, salata, baby leaf. Ovo su sve biljčice koje su meni uspjele prošle godine. Gledala sam i prošlogodišnja semena, tako da bit će i to uz ove, ali imam i od prošle godine, pa od viška glava me boli, želim da to bude puno cvijeća. Zatim, još jedna stvar iz Pepka, ovo sam jučer baš vidjela i morala sam odmah da imam. U pitanju je šolja, vjerojatno za neki čaj, jer domaću kafu ne mogu u providnu ovu šolju piti, nema šanse. Ovako izgleda, staklena je i ima jagodice i cvijeće jagoda. Da li može kamerica? Evo ga. Prelepa, jako je lagana, jedva čekam da pijem čaj iz nje. Uzela sam oko 2 tanjira iz Pepka, mada ne znam gdje je drugi, naći ćemo ga u ostalom. Ima sitne detalje, jako je lijep, prečnik je 20, znači to je onaj srednja neka veličina. Imate i ovako velike, da znate. U Pepku bio je 250, a šolja je bila 300. Koliko vas se zanima neka određena cijena, pišite mi dole u komentarima, odgovorit ću. Zatim Sensei, ova jedna špatula za torte u zlatnoj boji, 180 dinara. Još jedna stvar iz Pepka, u pitanju je ovaj set pribor za jelo. Ovako izgleda, jako je lijep i onako prije ste mogli naći ovakve pribore za jelo, sada je sve to zlatno ili neka rose gold nijansa. Mnogo mi se svida ovaj set. U pitanju je set za 6 osoba i ukupno 24. Imate nož, viljušku, kašiku i kašičicu i eto, cena je bila 900 dinara. Zamišljam ovaj set uz neke lepe tanjire i ovaj pribor i ovi podmetači. Ima savršena prolećna postavka. Sljedeća stvar su ovi sunđerčići koji možete koristiti za sve i svašta. Onako imaju ovu kao žicu, slatka je boja, tako da to je to. Ovdje nemam, uzela sam onu prskalicu gdje ubacite vodu za samo čišćenje podova, 1200 dinara, odlično, već sam probala, tako da imate svaku preporuku. Zatim još jedna stvar iz Pepka, ovo stalno uzimam, u pitanju je zip kesica, ovo je od 1,5 litara. Kada potrošim, ja to bacam i očuvam, uzmem sljedeće. Zatim još jedna stvar iz Senseja je ova plastična posuda. Mislila sam da je staklena, no nema veze. Sad ću i otvoriti da vam pokažem. Za zalivanje. Ovako izgleda, samo ja da to spojim. Namestila sam da vam pokažem, ovako izgleda. Kao što rekoh, mislila sam da je staklena, no ok, mislim da je bila 300 dinara i vidjet ćemo kako bude funkcionisala. Na što se ovo klima, ne znam da li sam dobro namestila, no to je to. I kada ostaje ovih kantica za zalivanje. Idemo dalje, ovo je Lili, uzela sam nekoliko stvari za isprobavanje, 2 stvari sam već probala, a 2 nisam.
Prva stvar jeste ovaj Stay Matte kompaktni puder u nijansi 001 transparent, ovako izgleda, najbolji setting puder i uvek mu se vraćam i redovno ga koristim kada ne koristim neki drugi za isprobavanje. Zatim ovo je neka nova umivalica koju sam uzela, u pitanju Behance, ovo je Purifying Fresh Effect sa prirodnim sastojcima, javljam kada budem malo se upoznala s ovim proizvodom. Ovaj Rimmelo Stay Matte Ink sam negdje pogubila i morala sam da kupim istu nijansu koja je prelepa 65 Seductress. Ovako je boja i uzela sam da isprobam Wellnea micelarnu vodu za osjetljivu kožu 5:1. Javljam kada se malo upoznam s ovim proizvodima, to je sa ovim gelom i micelarnom vodom. To je to što se tiče ove prve kese. Idemo dalje. Sljedeća kutija su stvari također za kuću. Uzeli smo ova dva jastučića za one IKEA barske stolice. Onako su sam materijal jako mekan, flafast. Evo sad možete vidjeti. Cena jednog je bila 450 dinara. Online imate i ove okrugle i kocku. Tako da znate. Uhvatila me neka manija za posteljinu. Uzeli smo, znate, onu kariranu iz Pevka. Nije se nešto pokazala, ali dobro. Sinsei, nova posteljina. Uzela sam ovu veličinu 200 sa 220. Ovo je njihova najveća. I neki prolećni bezen. Ovako izgleda. Evo sad sam prvi put otvorila. Dopada mi se sam materijala, ali ona iz Sinsei, iz Pepka se jako gužva. Nadam se da ova neće se gužvati toliko, no vidjet ćemo. Ovdje imate i organsku navlaku i dve jastučnice. Pamučne su 70x80, to su one dve velike jastučnice. Sljedeća stvar je još jedna posteljina, ovo je iz IKEA. 200 sa 200, 50x60 su jastučnice, dve jastučnice i organska navlaka. Onako svetlo plavo bela kombinacija. Pored ove posteljine uzela sam i 6 šotova, to su bočice za začine zapravo. Ja ću ih koristiti za punjenje zdravih šotova. Džumbir, naranđa, limun, tako ti šotovi zdravi. Dole su, nisam ih ovdje ponijela, no pokazat ću vam u nekom vlogu kada budem pravila. Jako je mekana ova, baš se osjeti pod prstima i cena je bila oko, nešto na akciji je bila oko manje od 2000 zapravo, a šotovi i bočice je bila 99 dinara. Zatim još jedna posteljina, ali ovo je za našu princezu. Onako je cvetni dezen i ovo je isto Sinsei. Nadam se da je dobar materijal za pamuk. Ovo sam posteljinu vidjela na reklami, jako mi se dopala zbog karnerića. Ovako izgleda. Prelepa je i ja dočekam da se ću je otvoriti da vam pokažem. Pogledajte kako je slatka. Jo, divno. Jeste ovo sada za nju zaista veliko, ali nema veze, uzela sam jer znam kako se sve to brzo proda. Ne mogu da prežalim košaru za piknik. Znači, bila je u korpi, stavila sam je online i u toku dana da naručim, bila je u korpi i rasproda se. Nemate pojma koliko mi je bilo krivo, znači strašno. Sljedeća stvar koju sam uzela jesu ova dva albuma. Sinsei ima jako lijepe albume za slike. Ovo je, imate ovako i za dečake. Imam svetlo zelenkasto, platkasti piše Oh Baby, a ovdje piše It's a Girl. Onako je puderasto roze. A uzela sam isto takav, piše Happy Days. Ovo je isto neka zlatna slova i svetlo krem boja. Ovo je album od 200 fotografija, 10x15 je samo dimenzija. Zatim opet Sinsei, ovo je bočica za smoothie, za neki sokić zdravi. Ima ovu gumu koja je jako praktična jer je staklo, neće vam ispasti. Cena je bila 450, albumi su bili oko 290, zaista povoljno. I ovo je jako zanimljiva stvar za
brisanje prašine. Ovo je bilo, mislim, oko 300-350. Ovako ima ovaj materijal, ali ono što je najvažnije, možete da skinete da operete. Tako da sa uživanjem ću briskati prašinu, onako malo dužala držka i eto. Zatim još nešto za Emily, u pitanju je uvlaka za dušak, to jest posteljina. Na slici je bež, mada ovo meni deluje da je bijele boje, svetlo bež, no nema veze. Standardna veličina 120 sa 60, tako da bit će super, pošto u ovoj imate i organsku navlaku, nemate za dušak, tako da mislim da će kombinacija biti ok. Još nešto iz Simsi, ovaj prelijepi bokal. Cijena je bila 350, onako je lijep rebris, jako je debelo ovo staklo i za neke zdrave sokove bit će idealno, nemam više od mjesta gdje stavim. Pepko, ovo je renda za sir, može i za pomoranču, limun, zato sam ja i uzela prvenstveno. Zatim, opet Pepko, ovo su ovi modlice, da, uvijek zaboravim modlice za kolačiće, ovo je neka praznična, uskršnja, prolećna kombinacija. Jako mi se dopada, sada ću vam pokazati kada smo već tu koje su mi omiljene. Pogledajte ovo, cvetić i pčelica je prelepa. Nije, imam ja prošlogodišnju kolekciju, ali nije isto, tako da ja da čekam, bit će u nekom vlogu sigurno sada pred Uskrs pravljenje kolačića. Zatim, evo ga još jedan ovaj tanjir iz Pepka. Ove modlice su bile 150, a tanjir je 250, kao što sam malo prije i rekla. Zatim opet Pepko, ovo je mikrofiber mop, dakle to je isto kao ovo za prašinu, samo je ovo za onaj mop koji je u obliku pravoganika, imate ovakvu i maslenastu boju. Zatim ovo sam uzela postolje za Emilino prvo uskršnje jaje, stakleno je, prelepo, cijena je bila 150 dinara. Još jedna stvar iz Pepko, u pitanju je ova prelepa pastelno žuta vaza. I uzela sam još, pošto znate da ja stalno kupujem ove torbice za voće i povrće, dakle koje su višekratne, Pepko iz Green, bile su 55 dinara, ovo je veličina S, ona najmanja. Ja imam i velike i srednje i ove male sam uzela. I posljednje dve stvari su za Emily. Cucle, ovo su Bibs cucle za, ovo je neka prolećna kolekcija, ovo je za 6+ mjeseci, pogledajte kako su slatke. Imaju neke cvjetiće, mada ne znam koliko možete vidjeti. Ovako, možda ovako bolje. Ovdje se vidi manje cvjetiće. Cijena je bila 1450. Ovo možete naći u apotekama ili u DM-u. I ove Philipsove Ultra Air Avent, ovo je za 6 do 18 mjeseci sa nekim morskim ribicama. Da, morski konjić i ovo je ona riba mehur. Evo, u ovoj drugoj kesici prva stvar su pantalonice za Emily, malo su široke, tačno vidim da će biti u strupu široke. Ovo je neka bež boja. Najviše su mi se svidjeli ovi karnjerići, ona se dole igra sa tatom, tako da koliko je čujete da znate. Uzela sam je broj 86, pošto ona ima duge noge, ali sve je u struku veliko, tako da vjerojatno će biti malo da se suzi ovdje gore, no model mi se jako dopao i ovi karnjerići. Cijena je bila za ova dva 600 dinara. Još nešto za nju, a isto Pepko, da Pepko je ovo. Ovaj prelepi bodić kao haljinice, dole mi je jako praktično pošto ima ovaj bijeli bodić. Cijena ovoga je bila 700 dinara, 92 sam uzela. Ima prelepe ove detalje, jako je lep materijal mekan.
Zatim ovo je Sinsay online, uzela sam joj ovu kapicu i onda sam skontala da su jako slični materijali. Ovako izgleda. Vidjela sam ju u radnji tamo kod kase. Uzela sam joj za 9-12 mjeseci. Tako da to je to. Dajmo još nešto da ima. Ovo je Sinsay. Cena ovog šeširića je bila oko 460 dinara, ukoliko ne grešim, a prethodni vodič je 700 dinara. Zatim još jedan vodič za njom. Ovo je malo veća veličina, 92, sa ovim divnim detaljima. Preslatko. I ovaj je bio 449 dinara. Vodič. Mislim da je to za... Idemo još nešto, vidjet ćemo da nešto što idem redom. Zatim sam uzela ove farmerke. Ovo je nova neka kolekcija, potpuno široki u bež boji. Ovo je broj 38 ili M. Onako su širi model i za klasika, ima malo elastina u njima, tako da za proleće i prolećne kombinacije bit će prelep. Sinsay je to. Zatim još nešto iz Sinsaya, jesu ove espadriljice. Ja već imam jedne koje sad će 2 godine nosim i super su mi se pokazale. A ovako imate u ovoj bež nijansi i u crnoj koji izgledaju ovako. Onako kao prevrnuta koža. Za kombinacije sa haljinicom mislim da će biti super. Ja sam uzela veličinu 39 i odgovara mi. Znači ukoliko nosite 39 i uzmite. Mada imate tamo tabelu sa brojevima i brzo ćete se snaći. Nešto ima iz New Yorkera, da. Kao na primjer ovaj džemperak koji je bio na akciji, pošto je smena kolekcija, to jest jesen, zima za proleće, leto. I čini mi se da je ovaj džemperak bio za 700-800 dinara. Tako nešto, prelep je. Ja sam ga već nosila, ima ove zlatne detalje. Materijal, premekan je materijal. Ja sam uzela veličinu M. Tako da to je to. Sljedeća stvar jeste ova ultra popularan model košuljice. U pitanju je košuljica iz Sinsaya sa onim vezivanjem mašnice napred. Ima 3 ove mašnice, puf rukave. U pitanju je majčica koja je pamučna, ima ovako dole i ove karmeriće. Tako da ja dočekam da je nosim, ja sam uzela veličinu M, gotovo sve M. Zatim, još jedna stvar, ovo je Sinsay, ali online. Ovu košuljicu možete naći u fizičkim radnjama. Duži šorc, bele boje, mada uživo je malo zagasitije bela boja. Uzela sam veličinu L jer volim šorceve da budu baš onako, da su široki, da. Uz neki kaš. Baš je onako duži model i iza je klasika, košuljice, svašta nešto može da se kombinuje. Zatim još jedna stvar iz Sinsaya, ova klasična majčica, znate stalno kupujemo na bele. Cena šorca je bila oko 1.500 i ova košuljica je bila 1.500, a ova klasična majčica na prugice je bila 350, isto veličina M, ona je malo oversize. Jeste, tako da to je to. Ovo je također bilo u New Yorkeru na akciji, u pitanju je jaknica. Ovo je inače moja sestra vidjela i rekla idi uzmi, mnogo je slatka kada ne znaš šta da obučeš preko, samo navučeš ovu jaknicu i zaista bila u pravu. Ja sam uzela veličinu S i prelepa je. U pitanju je tamno brown jaknica za proleće, kada tako negdje uveče izađete u šetnjicu i idealna. Onako je na široke rukave, tako mi se dopalo. I još 2-3 stvari. Također New Yorker, u pitanju je ova majčica klasična, ali ima ravan onaj izraz. Da li se vidi nešto? Evo ga. Ovo je veličina M, a cijena je bila 800 dinara. Jako lep materijal, mekan i mislim da je dupli. Da, jeste dupli i neće biti providan. Zatim sam uzela jedne klasične bele farmerke. Ovo je
Sinsay, broj 38 ili TM, klasične farmerke bez elastina, znači apsolutno nemaju elastina, široke su nogavice, jako duge. Morat ću nešto malo da podignem da se ne bi nogavice vukle, mada lepo to sve izgleda. Jako se radujem nekim prolećnim kombinacijama. I posljednja stvar, New Yorker, opet ova košuljica, to je ovaj model košuljice koji se vezuje ovakove mašnice i cena je bila, farmerke su bile 1.500, a košuljica ova je bila 1.900. Uzela u ovoj nekoj svetlijoj žutoj boji, imate i roze. Probala sam i roze, nije mi se dopala kako mi stoji ta boja, pošto sam ja blaga jesen, ta paleta boje. Ima ove puf rukavice, karnjerice isto tako. Nije kratak model, dakle pokrije stomačić. Ima 3 vezivanja isto i jedva čekam, na primjer, ovo i bele farmerke, prelepa kombinacija za proleće. Zatim jedna klasična muška bijela majica za supruga, ovo i on i ja uzimamo stalno kada god odemo u Sinsayu. Zatim ove šorc isto za supruga, ovo je neka svetlo siva boja, broj 36 je uzeo. Ovako izgleda, ovo je novi model. Zatim iste takve u broju 34, ali TV boja. Ovako jedna lagana jaknica za proleće. Ovo je veličina XL i 2300 je bila. Tegit jako lepa za proleće i davno. Eto, toliko od mene za danas. Nadam se da vam se ovaj prolećni haul dopao. Sve vas puno pozdravljam i vidimo se u narednom videu. Ćao!